Ja idem. Gde je moj torba? Pa ja sam sređivao, tu je iza televizor. Pa zato ti pitam što si ti sređivao, gde je? A Carmen? Carmen. Bože dragi. Možda si mislio da je kašičica. Evo ga. Samo probaj da uzmi Dudu i daj, molim. A gde je Duda? Duda? Ti si sređivala možda u veš mašini. Čoveče, šta radiš to, bre? Kakva ti to koreografija? Ne vežem poza za tramvaj. Molim? Pustila sam 3 tramvaja, nisam mogla da uđem. Pa dobro, šta držiš tako torbu? Pa da mi neko nešto ne ukrade. Znaš šta nisi spremio? Pa niko mi nije rekao gde idemo, ništa treba da radimo. Ne znam da idemo, ali ovo mi je jasno, to je moje srednje škole. Znaš ko je jasno? Znam. I njen muž, znači oni su uvek neko ludilo, neko zezanje. Ja sam se spremila, nemam pojma da li je ovo okej, ne znam da ćemo neki rok da idemo ili ćemo na nešto. Ne znam, ali to je to, razumeš, ucenut. Nima neko košu, neko čemperak, evo zove sam moment. Halo? Ej, da siđem? Pa nije stvar koja je obuka. Da uzmem? Šta da uzmem? Dete? Baš? Dobro. Šta, ludilo, a? Da uzmem dete njihove da čuvam. Pa lepo si se radila za čuvanje deteta. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.